A šta kažu Aneli, Terza i Milica? Šta gledaš tako? Je li nasilniče? Šta je? Misliš da će ti neko šutat, je li? Misliš ovdje praviti djecu kako ti, kako tebi paše? Šta je sada? Pa šta je sa njom? Šta je sa njom? Ako sam ja pozdrav? Šta je? Pustite njih dvoje, ljudi! Je li, neću ti više šutat sekunde. Govno jedno. Govno jedno. Zono. Zlo, nemaš ništa, trunke, empatije, ništa. Veliki si glumac, za sve si ovdje glumio. Za sve glumac jedan. Govno, ideš sad kao performans. Grize mu usta i kao gledati ispod obrve. Kao zajban si, dečko, ja? Ti si zajban. Padao si ovdje kad ti šamar neko pukne. Papak jedan. Ti što dogovoriš, Janišu, možda? Ne, izvodi performans sada trenutno. Pitanje, jel želiš da demantuješ, ona kaže da si prišao da bi se prao, jel si osjetio ti potrebu možda da spustiš loptu, jel da možda na kraju dođe kako opet... Kako spuštanje lopte? Emocije neka, ne znam. Ne može neko spušta loptu kad neko nekoga vrijeđa, kad se neko svađa. Ne možeš ti na silu doći spusti loptu. Treba vrijeme proći, period da se lopta spusti. Ne može on meni sada, kad sam ja bijesna, doći da spušta loptu. Kad mi je izgovorio Dželjana, ti si ovo, sada mi jebe sestru 5 puta i da ja spuštam loptu sa njim. A misliš da iz ljubavi možda prišao? Pa kakve ljubavi, nema ljubavi, on je bio sinoć vjesan i ljut. Dobro, kad padne mrak, što se kaže, možda je druga priča, ne znam. Kada mrak probudili, to je bilo nakon 20 minuta. Jutro bilo, zora. Pa to, kad se stišaju strasti. Pa zora. Nema toga. Pa, slušaj ti, ja pričam o našem odnosu, ne o tome. Jana, nemoj ti meni... Uopšte ne ulazim u to, ovo je sva druga tema. Nemoj ti meni klimati glavu. Nemoj se petati u moj odnos, kad ja pričam. Šta je bilo? Ti ne znaš da se komentariš u šodu. Evo jedna ti iz komentariš. Ajde, ima da se ti rekaš. Sina si ti tvoj rano. Ti si tvoj sinoć. Bolje vodi računa o trudnoći. Interesantna rečenica. Trudna žena, navodno trudna žena, kaže zaista pravoj trudnici, bolje vodi računa o trudnoći. Da li bi zaista prava trudnica drugoj trudnici ovo govorila dok je ona spremna i orna da se svađa i da se derunja za stolom? Ili se Aneli odala? Ali Aneli je takva. Znamo od početka. Samo ti pričaj, Aneli. Što te duže pustaju da pričaš, ali sama. Ti ću sve da ispričaš do kraja. Vodi računa u trudnoći, bolje ti, nemoj da vrijeđaš ljude. Ja ne vrijeđam i da te komentarišem. Ja tebe ne vrijeđam, slobodno dođe ovdje komentarišem. A ti kada vlači ovdje ovdje vidica, znamo ko si ti, ne trebaš nam ti govoriti. Pa ja sam kvala, ti ideš kvala, kvala, ne pričaš šta ti radiš. Ti ovako, Ivana. Ne, samo kažem, vidit ćemo. Vidit će na romani. Vidit ćemo što su ovdje malo vrata u usta, to zarobatiš meni. Ivana, molim te, ja bih volao Janjuša da čujemo, ne vas drugi, ali okej. A uključuj to da to se tačem, pa su se opali na sve. Možete preći. Šta je sada dvoje? E, mogu li odgovoriti? Da, Milice, ajde da pustimo Janjuša, on njima se i radi. Ti si prestala da piješ lekove i ja tebe razumem. Okej. Zato imaš tikove i kriviš to da kod je generi. E, hvala. E, ja sam ti rekao, ko sam ti joj posjeću da komentari. Hvala ti mi.